Ah bien. Pozdrav dragi ratnici svetlosti. Od kad se nismo čuli, sad, mislim, ne znam, pošto imam još jedan kanal na kom imam baš puno subscribera novih i nije bitno, znači, iz kog god pravca dolazite, ovdje mi je tradicionalni pozdrav. Pozdrav moji dragi ratnici svetlosti, tako da ovako se obraćam svima koji me gledaju. Sad ću još malo da legnem da spavam, ali kao što uvijek biva, ja tako pred spavanje dobijem neki nagon i naboj inspiracije da snimam video. Htjela sam ovaj video da snimim već neko vrijeme, još oko nove godine, ali nikako da dođem dotle. I rekao sad ću. Ovako, znači radi se o ono što ljudi kao... mislim, ja imam i ranije, ja mislim, jedan video da sam snimila o tim novogodišnjim rezolucijama. I htjela sam da podelim sad sa vama nešto što je novo, znači što se nikada sad nije desilo, a to je sljedeće, da ja nemam novogodišnje rezolucije. Ja sam ranije uvijek pisala novogodišnje rezolucije i to mi je, znači, mnogi kažu kao ja ne radim novogodišnje rezolucije, to što ja neću sebe da lažem, nemam pojma šta, ja kao, to je glupo, ovo, znači, mislim, svašta, to je savršeno. Meni lično je to ultra pomagalo i baš mi je onako usmeravalo moj život i moju pažnju i moj fokus i totalno mi je pomagalo da postignem neke svoje ciljeve, da ostanem pozitivna, da ostanem na toj nekoj pozitivnoj stazi, na pozitivnom mindsetu i stvarno nešto što stvarno mi je ekstra pomagalo. Ali evo ove godine, znači, se od toga ništa nije desilo i ništa nisam zapisala, zato što jednostavno i bukvalno sam ih htjela i kao držim i olovku i sve, ali nekako ne ide, ako nisam htjela ništa sada forsiram. Zato što ništa ne želim da forsiram u svom životu, to mi je jedna od mojih životnih odluka. Znači, kada god nešto forsiram, znam da ne treba to da radim. I onda sam pustila to. Ali postoji nešto što se desilo, to je da je u mojoj glavi jasno šta je ono što želim. I postoji samo par stvari koje želim za ovu godinu, 2015. Bukvalno tri stvari. Ali bukvalno tri stvari postoje. I neću ih podijeliti sada s vama, zato što su intimne i ne znam, nekako ne želim da pričam o tome. Mislim, nije nešto neka tajna, sad spektakularna, ali eto, prosto ne želim. Ali fora u tome što sam nekako to imam u glavi i tačno svaki dan razmišljam o tome i skroz sam onako upletena u to konkretno i totalno mi je to deo mene. Tako da verovatno pretpostavljam da mi ne treba to na papiru. Ali, postoji nešto što sam shvatila i što želim da podelim sa vama i to je poenta ovog videa. Ovako. Shvatila sam, i baš otprilike u tom periodu, sad kad je bila ova nova godina i to sve, sam shvatila jednu stvar, a to je, znate, oni ljudi zbog kojih patimo ceo život, koji nas dovode do ludila ceo život, periodično, kako god manje, kako god više, nekad ovako, nekad onako, na one načine, na ove načine, prosto nam zabadaju nož u leđa, ponašaju se ovako onako, pa su onda jedno vrijeme super, pa onda, znači, znate o kojem pričam. Da li su to neki vaši bližnji, su vaši prijatelji, da li je to posao, da bi, šta god, znači, nije bitno. Znači, ti ljudi zbog kojih u suštini mi patimo ceo život i koje ceo život pokušamo da promenimo ili da dođemo do neke harmonije sa njima i da nekako taj odnos na nešto liči i da tu bude nekog senića, neke normale, nekog smisla. A uporno nailazimo na zatvorena vrata, uporno nailazimo na neke probleme, na otpore s njihove strane, nailazimo na neke stvari koje su neprijatne, neke situacije, šta ja znam. Hoću da vam kažem nešto iz tih ljudi. Ja isto imam takve ljude u životu i to je sasvim cool, znači svi mi imamo takve ljude. I fora je u tome što sam došla konačno do toga, mislim, stvarno razmišljala sam
ceo svoj život, jel? Ali sad sam baš razmišljala, onako žestoko, baš sam onako konkretno sela i razmišljala o tim ljudima i o tom cijelom cirkusu i o tom odnosu i o tome kako to da može da se, šta se to dešava? Šta se to dešava, zašto ja stalno moram da prolazim kroz jedno te isto, zašto ja stalno moram da razmišljam o tome, zašto ja stalno moram svoju dragocenu energiju da poklanjam tome, zašto se ja trudim, zašto? I shvatila sam jednu stvar, a to je sljedeće. Shvatila sam da, bukvalno ja sad, ako želim da napredujem u životu, ako želim da krenem dalje, a želim, ja jednostavno moram da prestanem da razmišljam o tim ljudima. Ja jednostavno moram da zaboravim na to zašto. Zato što je to nešto što mene vuče ka dole. I shvatila sam, povezala sam te dve stvari. Da ti ljudi i taj odnos i sve te, ceo moj život od sad pa minus, znači kad gledaš, znači od početka pa do sada, sve te patnje i sve te trzanja i sve ta, ono, ne znam ništa. Snimam video! Ajde, shut down! Znači, sva ta iskustva i sve te, ono, emotivne ups and downs, znači, sva ta, ono, kilavljenja i tegljenja, sve to je nešto što me vuče dole. I od ovog trenutka pa nadalje, ja sam jedina odgovorna, ako ću ja i dalje da razmišljam o njima i da se posvećujem tome, ja svesno sebe ću da vučem dole, ja neću napredovati. A ja želim da napredujem u životu. Ja želim da budem bolja osoba, uspešnija, da budem kreativnija, da vidim sve živo što želim da vidim, da porastem, ono, u svakom mogućem mentalnom smislu, duhovnom, kako god. I shvatila sam da jednostavno to može samo da taj, ako nastavim i dalje, da razmišljam o njima i ja to kad kažem razmišljam, moje razmišljanje nije ono kao kako su ovo, kako su ono, da im psujem ono, mater, da ne znam, ih proklinjem, da ne znam ni ja šta. Znači ja ne gubim vrijeme na to, nego moje razmišljanje u vezi njih je uvijek kreativno, uvijek je nekako, jao pa ne znam ovo, pa ne znam ono, pa onda tumačim, možda je ovo, možda, prosto je ono isisavanje energije. Ja sam skontala, ako ja nastavim to da radim, pa brate, ja u životu se neću pomaći više ni milimetar. Zašto? Zato što to nekako u nekom feng shui energetskom smislu je deo moje prošlosti. Je deo nečeg što je neka onako baruština energetska, kao yin energija, onako nešto što je onako trulo, ne znam kako da kažem drugačije. Mislim, možda zvuči užasno strogo i snažno i preagresivno, ali prosto to je tako. Jer ti ako neko neće i ne može i ne vidi i jednostavno je kraj, znači ti ne možeš ništa da uradiš da bi ti tu osobu probudila, da bi ta osoba zveknula i malo progledala i ne znam nije što. Znači ti ne možeš. Ne možeš od nekulturnog čoveka napraviti kulturu koju on to ne želi. Jel' tako? Znači jednostavno ne možeš, to je prosto nemoguće. Ti ne možeš ništa da uradiš po tom pitanju. Ti možeš da uradiš sebe, da menjaš sebe, da budeš primjer, a taj neko zavisi samo od sebe. Jel' tako? Tako da sam ja to shvatila, dragi moji, i ja sam jednostavno to pustila. Jer ja ne želim da budem deo te prošlosti, ne želim da budem deo tog nekog razmišljanja. Jer to, bukvalno sam rekla sebi ovako, rekla sebi vina. Gledaj, srce moje, ti sad možeš da razmišljaš o tome, o tim ljudima i da ono pucaš glavom u zid zašto je to tako, da ih tumačiš, što su oni takvi, pa da li si ovo, pa da li su oni ovo, pa bla bla bla, da gubiš energiju na to, a isto tako možeš da sedneš i da pogledaš neki užasni, dramatični film, ono, sa Meryl Streep, ono, neku dramu koju nikad u životu ne bi gledala i da vejstuješ 2 sata svog života na neko sranje, ono, glupavo, razumeš, bez ikakvog smisla i da poslije toga, onako, poslije tog filma, onako, se osjećaš kao bure bez dna. Mislim, svo poštovanje, svako ima svoj ukus, ja ne volim te drame, pa zato to navodim. Ne volim ni, nema pojma, neke izopačene filmove ili hororce, to sve jedno, koje god, nije bitno da se neko ne uvredi. Mislim, volim inače, Meryl Streep je super glumica. Ali ne volim drame. Znači, isto bi se tako osjećala. Ili da odem na koncert nekog koga ne podnosim, ili da na bilo šta potrošim svoju energiju što mi je ono kao izgubljeno, waste. I onda kad sam to nekako tako, onako dečije sebi poređala u glavi, aha, pa jebote, to je isto.
to je identično gubljenje energije koje meni ništa ne donosi, koje ne doprinosi niti tom odnosu, niti mom životu, niti mojoj budućnosti, niti bilo čemu. Ljudi moji, znači, dragi moji radnici svjetlosti, ja sam shvatila da je ovaj život vrlo, vrlo, vrlo kratak i on brzo prođe. I vi bukvalno, vi za tren oka, to je nešto nevjerovatno koliko brzo prolazi. Ja ne mogu da vam objasnim. To je nezamislivo nešto. I sa tom činjenicom da ja sad stojim i čekam nekog da se taj neko raspada i ne želi da razmenjuje ljubav, ne želi da priča, ne želi da konverzira, ne želi da napreduje, ne želi ništa, nego onako još ako će i tebe da svuče dole. Znači, golim sad skroz u tom nekom energetskom smislu i u smislu ono vibracije i u smislu odnosa i bla bla bla. Znači, ti nekom pružiš ruku i kažeš, hej, hajde budeš moj friend, evo dajem ti cvet, ono, razumeš, dajem ti ljubav, dajem ti toplu reč, dajem ti podršku u kom god hoćeš smislu, finansijskom, ovakvom, onakvom, psihičkom. I taj neko se posere na sve to ili te zajebao zdrav mozak ili šta god, mislim, ne znam, znači ima hiljadu ljudi, hiljadu čudi, jel tako? Svi smo svašta različito doživjeli na tu temu. Mislim, ti si onda budala ako i dalje ulažeš u to svoju energiju. Pa makar ti to, ne znam, ko bio i koliko značio i šta ti predstavi u životu i šta znam. Prošlost je prošlost. Jednostavno, treba se zbližavati sa ljudima koji su stvarno tvoj neki energetski ono nivo. U smislu, koji žele iste stvari kao i ti. Evo, meni su ovi moji YouTube kanali živ primjer toga. Upoznala sam hiljadu ljudi koji su mi mnogo, mnogo bliži nego neki koji su mi stvarno krvno bliži. Znači, zato što, i to je sasvim okej, mislim, tu nema šta, to se dokazalo vremenom. Zato što kad ti s nekim imaš ista interesovanja i povezujete se na tom nekom energetskom nivou, to je pravo prijateljstvo, to je prava ljubav, a ne ono kao neka folirancija radi nečega, ono, nemaš veze sa tim osobama ni najmanje. Tako da, eto, to je ono što hoću da vam kažem i što sam ja otkrila za ovu novu 2015. godinu, nešto što je još uvijek sveže u meni, ali sve to onako se sleže na svoje mjesto, jer naravno to nije lako, pogotovo kad je to neko ko, ono, je ceo život u tvom životu predstavlja problem ili neki emotivni slom ili nešto oko čega se ti jediš iznova i iznova godinama. Naravno da nije lako i da ne može preko noći, ali eto, kad sebi tako poređeš, ono, a brate, što bi ja istovala svoje vrijeme, zašto, zbog čega, ja hoću da napredem, ja toliko imam divnih stvari ispred mene, toliko predivnih, koji me okružuju sad u ovom trenutku, da ja svoje, ma joj, ljudi moji, toliko ovaj život i brzo prođe i sve, mislim, baš ću ja sad da se zezam s nekim ko ono ne želi, ko želi još mene da ono odvuče dole u neki bunar i šta znam. Tako da bih ja vama, dragi moji radnici svjetlosti, savjetovala da vi pustite sve te brodolome, da pustite ljude da žive kako žele, da jednostavno, kakvi god da su i koliko god da ste propatili zbog njih godinama, da je prošlo, ne znam, 20 godina, 30 godina, 10 godina, nije bitno, i da su uzrokovali tu neku patnju u vama, puštajte ih sad. Puštajte ih sad jer ovo je novi trenutak i ne morate to više da radite, vi ste slobodni. Nemojte svjesno sebe da odvlačite u ponor i nemojte svjesno sebe da ono, kako da kažem, da odstranjujete sreću iz svog života, ono, da sebe uskraćujete, to ću kažem, da uskraćujete sebi to neko zadovoljstvo života i radost i sve, zato što, eto, kažem, znači, bukvalno o sebi tako plastično objasnite, znači, sad možeš nekim da se raspriješ preko telefona ili da mu kao objašnjavaš po 150.000 put jednu te istu stvar koju bi i ono, ne znam, neka kompjuterska ameba od pola mozga shvatila. Znači, možeš da uložiš energiju u to ili možeš da uložiš energiju tako što ćeš ono, nemam pojma, da, ne znam, nešto što je najuzaludnije moguće, pa vi sad smislite šta. Eto, ja sam rekao šta je meni najglupavije, ali mislim, postoji glupavije stvari od te. Znači, isto je. Znači, gubiš energiju ovako i onako. Pa mislim, ono, ako ovu stvar nikad ne bi radio u životu, što onda radiš ovo kad je to jedno te isto? Eto.
Eto, dragi moji, želim vam najlepšu giga, mega, hiperaktivnu, punu radosti ovu 2015. Da je provedete onako kako želite, da ostanete u tom pozitivnom vajbu zahvalnosti i sreće, jer to je nešto što je navika, što možeš, samo treba sebe da usmeriš u to, samo treba da budeš kreativna, da jednostavno guraš sebe napred i da nestaješ zbog nekih glupih u stvari usput i da se zamišljaš i da gubiš vrijeme i energiju, jer te to samo vuče ka dole, od toga nema ništa, znači zaboravi. Niko se neće promijeniti zbog tebe samo zato što ti postojiš sad i nešto si, ne znam šta. Znači, bole ih ovo, oni ljudi imaju svoje stvari u životu, rade najbolje kako znaju i umeju. I ja isto, znači sve im želim najbolje, ali to što rade najbolje kako umeju, ne znači da ja treba sad da vadim bubrege zbog njih i šta znam. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovom videu, nije bio predugačak, koliko je, 16 minuta. Ok, ljubim vas puno i vidimo se u nekom sljedećem videu, u nekoj sljedećoj temi. I to je to. Ćao! Idem sad da spavam.